Rezultati izbora na nivou Srbije su u skladu sa očekivanjima i u skladu sa predviđanjima, iako su naravno svaki izbori neizvesnosti i nepoznanica, a u Pirotu su još bolji rezultati za Aleksandra Vučića, s obzirom da je koalicija za Pirot podržala predsjedničkog kandidata Aleksandra Vučića. Sa druge strane, i dosta druge podrške je bilo i naši koalicijni partneri kao što su SPS, SPO, Rasim Ljajić, Vučić imao podršku od Mađara u Vojvodini i od Bošnjaka u Novom Pazaru. Tako da kada sve to saberete, uz naravno nesumnjivu njegovu popularnost, ovi rezultati jesu očekivani. Ajmo negde da proučimo i ovo pitanje, a to je kako ste zadovoljni izlaznošću? Čini se da svaki put sve manje i manje ljudi se odazovu kada su izbori u pitanju. Zbog čega je to tako po vašem mišljenju? Pa, verovatno je to razlog tome što su jedni izbori u pitanju, odnosno samo jedni su bili predsednički. Uvek je izlaznost veća kada imate usto i neke druge izbore, kao što su republički, a najveća izlaznost je kada su lokalni izbori, zbog toga što učestvuje dosta lokalnih kandidata i zbog toga što je verovatno zainteresovanost ljudi znatno veća. Sa druge strane, verovatno postoji potreba za nekim novim licima i za nekom novom ponudom. Često u ljudima vlada apatija u smislu nećemo ništa promeniti i ostaju kod kuće, a na kraju krajeva to je demokratsko pravo da se ne glasa, iako bi naravno svi mi voleli, i ja i drugi političari od lokalnog do najvišeg nivoa, da je izlaznost mnogo veća na nivou nekih zapadnih zemalja. Mi smo imali prilike da vidimo u Holandiji pre manje od mesec dana da je izlaznost bila blizu 80%. Da bude takva slična izlaznost, jer je onda legitimitet onog ko pobedi na izborima apsolutno veći nego kada dobijete neku podršku, a izašlo je nešto više od polovine birača. I još da vidimo i ovo, kakva su vam očekivanja za dalje, planovi, bolja saradnja sa vladom Republike Srbije, saradnja na projektima, investicije, šta očekujete? Očekujem da sarađujemo kao do sada, ne očekujem ništa specijalno.